Danas ću da opakujem, a ja je, hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Hej, ćao deco, da vidimo šta danas to koka daje. Opa, neko oko me gleda. Da pogledamo sličicu. Ohoho. O, ribice koje lete po dugi. I njihovi prijatelji. Ej. Dakle, plava ribica. Lako se sastavlja. Baš je slatka. O, ima i svoje malo postolje koje pomaže da brže pliva. Op, haha. Dobili ste ribicu. Šta li ima u sljedećem jaju?